Ima li neke Coca-Cola? Molim te. Ima Coca-Cola? Ne, molim te. A? Ne znam da li si me čuo. Kad sam rekla da te volim. Baš mnogo. Dobro. No, boli me kurac baš. Samo me iskorišćavaš. Samo me blatiš, brate, kao da sam najgora na svijetu. Hoćeš da sipaš malo Coca-Cola? Ne mogu da verujem da smo nam uzeli deo paket jaja i mleka. Užas, užas. Ja bi popizdala. Ja sam popizdala za 3 pakle cigara kao 3000 evra da mi je nestalo. Eto, tako sam se iznervirala. Čekaj, šta su ukrali? Nisam čuo. Da. Šta su ukrali? I meni samo jedna guarana ostala. Nama su uzeli jedno pakovanje jaja i 1 litar mleka. Pa danas, ja kad sam se probudila, bio je Munja kao došao da minja baterije. Prvo sam ovo Ja stavila punu paklu na ono zeleno pored kreveta. Nema cele pakle. Pa kad dolazi, kad je emisija? Niko ne dolazi. Nisam vidio da bilo ko dolazi. Da nikog nisam vidio. Karica radi. Šalim se. Koliko mi je drugačije sve kad mi ti spremiš. Slađe mi je. Evo ti ovo. Ja. Samo ti tamo sedi. Dok ja ne završim. Mlađi. Podali. Hvala. Možeš i iz flaša. Hvala puno. Ma neću ja puno da uzmem 2 guce. Ma, uzmi sve, ja sam sebi sipao. Samo 2 guce. Sipao još to, čovječ imaš malo. Ne, On samo se 2. stidi. U gostima. Ne stidim se, nego mi ne treba više, brate, samo malo da izrađe to zanimljivo. Znaš ono, Kaja, pitaj ti. Ja znam, pitaj ti. Evo, svakako, ne može ovo da me... Mora vode pijem. Ne može ovo da me... Ono... Je li izašla više matura? Kupa se 6 sati. Jeste. Izašla? Da. Idem ja, dok mi neko ne uleti. Rađu. Kad ustanem, pričam nešto sam na albumu. Voli kurac za mene. Nije nego te voli kurac za mene.
Kajem šta kaže. Pa što moramo non stop nešto ovih puta u pisnici? Rekao sam ti zakon, ne mogu da spavam. Gledam sebe kako se ja osjećam, kako ja ležem da spavam, ne gledam ti. Ne, slušam ja. Nije to. Šta si rekla? Što devojka si? Uklačamo se. Dobro, pa možda mi vidiš, evo ti imam problem. Poližeš sa mnom, igraš se sa ljudskim bićem kao da sam. Da. Si čudovište. Sofija. Pa mislim da da. A šta, devojka odmah ušla posle